Zdravo svima ljudi, dobro došli u moj novi video. Tu smo sa našim dragim kameramenom i mi smo u jednoj od najopremljenijih kameramen baza. Tako da danas ćemo ljudi da uradimo nešto što opet po treći put čovečanstvo nije nikada videlo. Kako god, danas sam imao u planu da postanem kameramen. To jest, o, šta se dešava ovde, čistačica? Šta nešto pričaju tamo, izgleda čistačica i kameramen, kamera žena, okej, slušaj me, kameramene, znam da si ti jedan ovde od glavnih, tako da ja sam hteo da postanem kameramen, ja sam hteo da postanem najjači kameramen, jači od svih vas, ako je to uopšte moguće, naravno, na vašoj sam strani. Pa dobro, ne znam, ajde, vidjet ćemo šta možemo da uradimo. Vidjet ćeš šta može... Možeš da uradiš, okej, pa kada ću ja moći da postavim taj kameramen? Vidio sam ti rezultate, ti si stvarno na našoj strani. Da, pa kažem ti, ja sam na tvojoj strani, nikad nisam bio na tuđoj, jedino kad me parazit malo ujeo, ali nema veze, to se ne računa, to nisam bio ja. Okej, znači, ovuda bi trebao da idem da bi pronašao, gleda koliko kameramena nisu dobri, što? Pa da, vidim da se ne kreću, nego samo stoje, okej, nema veze. Valjda ćeš ti to da popraviš, valjda ćeš da ih popraviš. Jel ti popravljaš uopšte kameramene? Ti si taj koji popravlja sve te kameramene? Opa, nisam znao da si ti taj, kao, ne znam ja šta, naučnik, kameramen, naučnik koji popravlja i nadograđuje sve kameramene. Jako lepo. Okej, stigao je još jedan kameramen. Inače, da, ljudi, mi smo obični kameramen. Sad imam i ovu pušku njihovu koja mi pomaže da paralizujem ove skibidi toalete. Ali kako god, mi smo običan kameramen. Ali ja želim da postanemo najveći titan kameramen. To je moja želja od uvek. Okej, ljudi, evo nas napolje. Nešto su, ubrizgali su me sa nečim. Znači, neki špric su mi dali, tako da valjda bi ja sad trebao da postavim taj veliki titan kameramen nakon nekog vremena. Ne znam koliko tačno, kako god, idemo mi malo da branimo ovu našu bazu od skibidi toaleta, možete tamo gore da ih vidite, ali ja ne znam kako ću da odbranim, ja nisam toliko jak, oni su, ja mislim, jači od mene. Kako god, ajde, možda ukasiš, molim te, to tvoje svetlo, ide mi u oči. Moramo da ih uništimo. Idemo ljudi, idemo da odbranimo ovu našu bazu. I naravno ja ću prvi, ja idem prvi, boga mi. Ja idem prvi, dođite, lele, evo su, evo vam da se paralizujete svi. Evo vam, lele, svi su se zaustavili. Evo vam, evo vam, to je to, ajde pucaj, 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 to bre. Ajde bre, uništi, brate, mili, koliko vas je, okej? Dobro, ajde njega, teroristu moramo obavezno, teroristu obavezno, okej, tu su i ovi vetrenjače, ove ne znam ja šta su, meni iskreno ništa ne mogu da urade, samo ih sa ovim oružjem paralizujem i to je to. Uuu, za malo da me ubije, evo ti, evo vam, gde je otišao ovaj, jeste ga vidjeli, gde je, evo ga ovde ovaj mutant glupavi skibidi toilet, doviđenja. Okej. Jel ima još nekog? Jel ima? Evo ga ovde. Evo ga ovaj što leti! Ajde, puci ga! To je to! To je to! Gotov je taj komandovski vidi toilet, to ne znam ja šta je. Okej, ljudi, počistili smo ih ovde. Ovo je baš pored naše bazi. Lele! Šta? Ljudi, postao sam ovaj veliki kameramen. Postao sam veliki kameramen. Jel moguće ovo? Lele, koliki sam? Kameramen Giant? Jean? Ne znam ja šta. Kako god, gledajte koliki sam. Gledajte, imam dva... Kako sam dobio dva oružja, ne znam. Verovatno su mi ovi dali, nemam pojma. Lele, koliko vas je? Idemo na njih. Idemo na njih, gledajte sad šta sve mogu da uradim. Gledajte moje moći. Uništi ih sve, bre. Uništi ih sve. Gledajte, koliko armija skibidi toileta, ali džabe i armija, džabe i sve. Dođite svi ovamo. Dođite ovamo da vas uništim sve jedan po jedan. Ajde, umri, umri skibidi, umri ti skibidi. I ti skibidi umri, i ti. To je to bre. Imam da ovo oružje u obe ruke, tako da... Mogu lagano sad duplo brže da ih ubijam. Inače da, kad sam bio običan kameramen, mogu sam da držim ono oružje u obe ruke. A sad kad sam ovaj veliki džin kameramen, kada sam najjači, onda...
mogu da držim to jedno oružje u jednoj ruci, što je nenormalno dobro. Samo što me nerviraju ovi skibidi toaleti jer ih ima stvarno previše. Ajde, pucaj ih, pucaj ih! Ajde još jedan, ajmo ga komando, juri mog prijatelja. Gotovi, gotovi su, gotovi, komando. Ajde, gotov si komando, ja slučajno sam mog prijatelja pogodio, nema veze. Okej, umri! O, opet sam slučajno mog prijatelja, slučajno prijatelju, slučajno nisam hteo. Slučajno to radim, nenamerno, obećavam. Ju, koliko ih je! Lele, evo su ovi pauci, to znači da je negde možda scientist blizu, jer znam da scientist Skibidi Toilet je povezan sa ovim paucima, ako niste znali, da. On je sad jedan veliki pauk, tako da moguće da je on negde blizu i on kontroliše sve ove Skibidi Toilet paukove. Ju, bože, sigurno je negde blizu, morat ćemo izgleda da ga uništimo. U prošloj epizodi smo uništili G-mana, ali ne znam da li se ono poravio od toga ili ne. Ne znam gde je, da, nestao je, čim sigurno ga je scientist pokupio negde i valjda nadogradio ili nešto, ili vratio nazad u život, ali njega više nema G-man Toileta. Sigurno nećemo ni da ga nađemo danas, barem se ja nadam. Ali ovdje ima toliko Skibidi Toileta da... je to neverovatno, gledajte, ova cela baza je okupirana sa Skibidi Toiletima. Ja nosla pucam ovog mog slučajno, dobro, oni nema ja ovo oružje, nema nikakvog efekta na kameramene. Lele, koliko mogu da skočim, jel normalno ovo, samo se nadam, dobro, mislim da ću da pretrpim neki damage, ali ne, nisam. Okej, sad je vreme da umrete svi vi Skibidi glupavi toileti. Ja mislim da sam ih očistio sada sve. Evo ga! Postali smo jedan Titan kameramen, to nije onaj upgradeovani, nego manja verzija njega, mislim manja evolucija. Okej, postali smo, uskoro će moj san da se ostvari, a moj san je da postanemo onaj najveći upgradeovani Titan kameramen, inače ovdje je bio još jedan Skibidi, okej. Gledajte što, Lejla je kako puca zemlja kad udara nogom. Okej, izgleda mogu samo pesnicama da udarim nogom. Dobro izgleda, sve jedno, to je dosta jako, ja mislim. Okej, sada je vreme da počistimo još ove toilete koji su ostali. Uuu, gledajte koliko se pojavilo, dođite ovamo. Dođite ovamo, glupavi Skibidi, lele, koliko, lele, ovdje su svi upgradeovani. Nemam ja samo te moći, ja imam i ovo, kada kliknem, aha. Dobre, gledajte ovo, kad kliknem oba klika odjednom, onda mogu ovo da uradim. Gledajte kako je dobar laser. Ili šta li je već, okej, ovi su već upgradeovani, dosta Skibidi Toileti, dosta je teško da ih ubijem, ali možemo mi to, mi smo ogromni kameramen, možemo lagano da ih ubijamo sve. Ajde, dođi na laser, dođi na laser, ajde, to je to, evo, uspio sam tek sad. Okej, ovaj sa pipcima baš me nervira, baš ima puno healtha koliko vidim. Okej, ajde, brate, koliko mu je teško, koliko je teško da se ubije ovaj Skibidi, to je to, gotovo je. Gledajte, evo su sekači, nema... sečiva nemaju nikakvog efekta na mene. Džaba vam to, Skibidi Toilet, evo vam laseri. Ali nešto, baš i nisam toliko jak za ove upgradeovane Skibidi Toilete. Jedva čekam da postanem onaj najjači Skibidi Toilet. Skibidi Toilet, kamera, mene, neću da postanem Skibidi Toilet. Lele, koliko sam ih sad sredio, brate mili. Okej, ajde, puca zemlja ispod mene, samo da ne propadne. Okej, to je to. Idemo dalje, idemo na ovog. Evo vam ga, bre! Dobro, nije baš toliko jako ovaj laser koliko sam mislio. Ajde, još jedno, možda dupli laser. Ne, ništa, ništa. Izgleda će pesnice da rade. Evo vam laseri. Ajde, dođi, ti si, ja mislim, zadnji. Više nema nikoga, jel da? Da, to je to. Nema više nijednog Skibidi Toileta. Opet, kako mrzim ove gličeve, gledajte! Ali zato sam postao... najjači kameramen Titan, gledajte kako dobro izgledam. Gledajte kako dobro izgledam, gledajte šta mogu da uradim. Imam i macolu i ovaj čekić, to jest, gledajte, ubio sam neke Skibidi Toilete, nisam ni znao da su tu. Okej, jedno su tamo, vidim ih. E, vreme je da testiramo ovo novo telo, da testiramo kako je to biti Titan kameramen, upgradeovani Titan kameramen. I ovo sam od uvek hteo da postanem, tako da idemo direkt na njih. Dođite ovamo, Skibidi Toilet, i gledajte laser, što, nije mi laser, to mi je ona plava vatra, sad kad kliknem oba klika odjednom, ona plava vatra mi izlazi iz grudi, da. U, evo ga ovaj, sa katanama, dođi ovamo, čekićem da provam da ga udaram, to je to, odmah čekićem, dva puta čekićem i gotov je, mrtav je. Okej, evo vam vatra,
to je to, lele, kako sam jak. Ovi skibidi toaleti moraju još mnogo više da se upgradeuju ako žele da imaju ikakve šanse protiv mene. Okej, okay, ajde dođe ovamo. Lele, mislim da je ovo skibidi kula neka. Čekaj, šta, zaglavio sam se malo. Zaglavio sam! Ajde, gotovi su, gotovi su, gotovi su, gotovi su. Kako moćno izgledam, gledajte ovo. Au, evo ga G-Man, vratio se. Vratio se G-Man, pa kako si se vratio, bre? U prošloj epizodi smo ga pobedili, ali da li ćemo u ovo? Ja mislim da hoćemo, zato što smo dosta jaki. Ja mislim da smo dosta jaki, imamo ova dva naša prijatelja tu sa nama, kameramen, i oni će da nam pomognu. Tako da, ljudi, vreme je za jednu od najvećih borbi ikada koje smo uradili. Tako da, ajde da krenemo na tog glupavog G-Man toileta. Ajmo napad! Lajmo vatra na njih sve, to je to. Lela, su navalili na mene, ali gledajte koliko sam ih ubio, ovih malih skibidi toileta. Jao, ajde ovi što pljuju vatru, ja imam jaču vatru od vas, tako da nemojte da se brinete, gotovi su. Gde je nestao G-Man? To, ubi teroristu, to, jel to, da, gotovi je. Ostavit ćemo G-Mana za kraj, to je to, dođi ovamo, lele, čekit ćemo glavu. Okej, gde je G-Man? Dođi ovamo, glupavi G-Mane, sada ćeš da mi platiš za sve ovo. Ajde! Ouu! Lele, pa jak je, evo ti čekić u glavu da ti se vrati glava u ovu WC šolju. Okej, zašto me toliko baca? Svarno je dosta... Izgleda se upgradeovao i to dosta ovaj G-Man. Ajde, dođi ovamo! Ouu! Lele, ne mogu da mu se približim koliko me baca unazad. Ima knockback izgleda, evo ti vatra, valjda će to da te zapali. To je to, bre! Uništili smo ga. Uništili smo ga lagano, bez ikakve muke. G-Mane, mislim da bi trebao još mnogo više da se upgradeuješ ako želiš da ideš protiv mene, to jest protiv upgradeovanog kameramen Titana. Ništa, ljudi, videli smo ovo, videli smo šta se dešava, kad videli smo kao neki život od običnog kameramena do kameramen Titana. Stvarno neverovatan život, stvarno. Ja ću sigurno za nekih sat da se vratim nazad u moj pravi oblik, tako da to je to, nije ovo večno, neću večno da budem kameramen Titan. Ništa, hvala vam, ljudi, što ste pogledali ovaj video, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite jedan like, jedan subscribe i hvala vam puno, vidimo se, pozdrav!